Natalija Jovanović nakon završene srednje ekonomske škole učestvuje u programu Moja prva plata koji je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje. Ona je svoje prvo radno iskustvo otpočela u Centru za socijalni rad kao koordinatorka za romska pitanja. Ovaj posao mi je veoma značajan jer mi daje pre svega mogućnost da pomažem romskoj deci. Zajedno i uz pomoć Centra za socijalni rad obezbedimo njihovu bolju budućnost. Strategija zapošljavanja u opštini Stara Pazova definiše i predviđa uspostavljanje stabilnog i održivog rasta zaposlenosti zasnovanog na znanju i dostojanstvenom radu, a jedan od posebnih ciljeva je unapređenje položaja nezaposlenih lica na tržištu rada, posebno ugroženih kategorija, žena, mladih, osoba sa invaliditetom, korisnika novčane socijalne pomoći, Roma i Romkinja. Mi pokazujemo upravo svestranost i želimo da se što više uključe u način funkcionisanje života i države, i institucija i realnog života. Konkurišemo na Pokrajinskom sekretarijatu za demografiju i socijalna pitanja, konkurišemo na konkurs za koordinatora za romska pitanja. Naša praksa je pokazala da nam je on jako bitan i jako potreban. I mi se trudimo da realizujemo i da što više uključimo u rad centra kroz razna pitanja, a najviše kroz obrazovanje. Danas smo ovde jednim, također drugim povodom, je konkurs Nacionalne službe za zapošljavanje i Centar socijalni rad je konkurisao na konkursu Moja prva plata, gde je jedna naša pripadnica romske nacionalnosti već sada 3 mjeseca ovde je u Centru za socijalni rad i tu kroz razgovor, današnji sastanak koji smo imali, mogu da kažem da ima sva pozitivna iskustva i ovaj rad koji je ovde. Mislim da je pravi način to da negde mladi mogu da steknu iskustva u radu, da negde u saradnji s poslodavcem vide da li je to posao u kome će se oni negde pronaći i negde mislim da kroz to sticanje znanja i iskustva u praksi kasnije mogu da budu uspešni u svojim poslovima. Ovim programom daje se mogućnost mladim Romima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veštine i kompetencije za rad kako bi na ovaj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje.